Red da ustanemo. Red da ustanemo. Dakle, na osnovu prezentiranog rada, vašeg izlaganja koje je bilo naravno vrlo iskrovito, dobro odabrano, dobro tempirano, bez nepotrebnih detaljisanja i kao i odgovora na postavljena pitanja članova komisije, mi smo naravno jednoglasno zaključili da vaš diplomski master rada ocenimo sa zadovoljstvom. To moram da kažem. Čestitam. To posle, pa nemojte to posle, tu su vam. Ne. U nju je mola... Tu su prvo česti. Da. Vodite i verovatno. Ja, evo... Hvala. Samo ovo možemo da postići na biblioteku i da ne stigne. Bila bih došla. Ne, ovo su prikladno. Samo ne da potisnem, samo. Da. Samo. Da ne vidite to govorimo. Marija. Mi smo to neki babaroki. To je mama? Jeste. Da.